Dios, usted vino. Señor. Neko se razbio. Jesi ti to? Pa ja sam, ko bi bio? Jesi ti? Ovo u kolima malo pre, lupio. Da sam lupio, nisam ga nigde ogrebao, znaš kako sam se parkirao ekstra. Ego, pa šta se čuo? Ono ti što voziš, to si ne zove automobil. Pa ja zato i nemam vozačku. Nemam automobil, nemam ni vozačku, šta me briga. Jesi polagao neka? Misli se ono, testovi. Testovi? To nisam polagao, samo sam vozni polagao. Pa je više instruktora dobilo stres od mene i dalo otkaz. I super, moja služba da ja se uopšte ne plasim u saobraćaj. Ti znaš kakvi sam ja u saobraćaju? Ja! Ja kad prelazim ulicu, ti znaš kako ja kad prelazim ulicu, automobili gledaju levo desno. Znam. Da me neki ne udari. Znam, i crne mačke gledaju da im ti njima ne pređeš puta. Pa, znaš ti kako to ide. A na crveno stalno prelaziš? Sam iskrene neka budala na zeleno da mu udari da mu ne isti. Ne da razmislim o tome. Ma da, obrazu. Nisam bud. Znaš te, udarila me neka tuga. Od kad je Baki uginuo, pravo da ti kažem, mnogo mi je žao, navikao sam na njegove sapice, onda me liza nju usku, znaš. Pa žalostno, znaš, kad čovjek ostane bez kućnog ljubimca, da te ja. Super, brate, ne nabaviš neku novu kuću, što ima veze, ne mora da liči na Bakija. Znaš ti šta je kuće, bre, kuće je ljubimac, ima, može mnogo veliku ljubav da ti pruži. Misliš? Jeste, ima ti kaže. Da mi pruži ljubav. Jeste. A šta ću da radim sa cvrlatom? Ne bih tako ljubav, u početku ljubav da ti bude verno, odano. Jovre, tu dobro, što ti sve pada na pamet? Mi se tako, da se samo s njega igram da mi ono donosi papušće i novine. Pa da bome, baš mi ono donosi papušće i novine. Ja sam mislao ovako ljubav. Ono, u kraju. Ma daj, ne lupaj, moram ti. Nego, idi ti, idi gledaj avion imaju da prelete ka fanu. Idi si igra. Idi se avione, baci mi bombone, jesi igrao to nekad? Jo, jesam, kad sam bio mali, avione, baci mi bombone. Jesi baci mi. Nikad, majku im, to je prevara cista, to je propaganda. Ne, meni se pocao. Ne, to je malo jače da vidiš, ponesi do Vograd, da vidiš kao je da im se javiš. Znaš, Denis od odgo. Misli, sa kovicem. Da, a sadiš to dublje tamo, daleko od kafama. Mi sa kovicem, jako avione, da se me suje. Da te čuje, pa hvala. Pa dobrana da mi donese. Ja. Samo, što dalje od kafama da te vidi, jer ovako od kafama može da te ne vidi. Ja ću da ponesim kusku, ako mi zerviruje, ja ću da ih smaknem. Ništa. Idem ja onda po te bombone pa se vidim. Idi. Ti pokupio pljačka će radnici, podvori se pa spremi za ruca, pazi. Oću. Ajde, ćao. Ajde, ćao. Vidimo se. Ništa nisim, dobro. Još šta da radim s ovog čoveka? Da li da ga pošaljem u Zvezde Granda tamo? Kakav je blesav, on će da pobedi?